U okviru obeležavanja najradosnijeg hrišćanskog praznika Vaskrsa u Gračanici će danas biti održana prva manifestacija Vaskršnje čarolije. A kako teku pripreme i da li je sve spremno, proverava naša Bojana Uzunović. Bojana, još jednom dobro jutro. Tanja, dobro jutro još jednom tebi, dobro jutro svima koji prate jutarnji program. Kao što si rekla, u okviru najradosnijeg hrišćanskog praznika ovde u Gračanici biće održana prva manifestacija Vaskršnje čarolije, a nešto više o ovoj radionici reći će nam Sandra Đokić ispred turističke organizacije iz Gračanice. Dobro jutro i hvala vam što govorite za naš kanal. Dobro jutro i vama i svim vašim gledalcima pokraj malih ekrana. Recite nam o kakvoj je radionici reč. Pa, pošto se približava najradosniji hrišćanski praznik Vaskrsa, u tradiciji naših i naši narodni običaj jesu farbanje i šaranje jaja. Mi smo ove godine po prvi put organizovali manifestaciju za mlađe uzraste, odnosno za decu do 10 godina, gde će oni danas ovde imati kreativne radionice, gde će farbati jaja, oslikavati jaja, imaće i crtaće takođe na papirima jaja, imaće neku mini likovnu koloniju, a nakon toga ćemo imati i zabavnih deo gde će naši mališani ići u neke avanture i imaće potraga za jajima, zatim imaćemo neka takmičenja gde će oni sakupiti najveći broj jaja, zatim skakaće u džakovima i nosiće jaje. Tako da, dakle, smislili smo da ova dva sata od 11 do 13 časova svi koji budu došli ovde u ovom tematskom parku Drakoni, da se malo lepo družimo, budemo kreativni i na kraju zabavimo i pripremili smo za sve njih slatke poklončiće koji će naravno svako dete odavde poneti. Ko sve može da učestvuje? Mogu da učestvuju svi, ulaz je slobodan. Dakle, deca uzrasta do 10 godina, mi ih očekujemo danas od 11 časova ovde u ovom tematskom parku Orde Drakonis. Takođe, bit će i neke srednjovekovne igrice za onu decu koja vole srednji vek. Rekli ste da radionica počinje u 11, da li je sve spremno? Pa još uvijek su pripreme u toku, ali mi smo onaj naš deo završili. Čekamo da vidimo kako će vreme biti. Ukoliko bude malo kišovito, svakako imamo alternativu gde ćemo preneti celu ovu radionicu unutra u samom kafiću ovog parka. Tako da čekamo sve, bez obzira na vreme, čekamo sve, mi smo spremni. Mališanima će biti obezbeđeni materijal. O kakvom je materijalu reč? Tako je, pa to će biti za kreativne radionice, dakle imaće sve obezbeđeno od boja do ukrašavanja, dakle sve što deca budu želela imaće ovde da iskoriste za svoje jaje, takođe bit će i obezbeđene boje za slikanje, takođe i platna za one koje... Vidimo da jako lepo slikaju, imamo i ta slikarska platna gde će oni moći da islikaju svoje jaje i da ponesu kući. Također smo obezbedili paketiće, tako da eto, to je sve. Hvala vam puno. Hvala vam. Tanja, eto, čuli smo ovde u Srednjovekovnom parku biće održana i radionica Vaskršnje čarolije od 11 do 13, a ja pozivam sve mališane iz Gračanice, ali i iz okoline, da dođu i da dva sata uživaju. Hvala ti na ovim informacijama, na ovom uključenju. Naravno, hvala i Sandri Đokić na izdvojenom vremenu.